malo sada da se posvetimo onome što možda većinu naših gledalaca i interesuje. Šta je ovdje najfinije za pojesti? Šta biste ovako preporučili kao nešto autentično, paraćinsko? Pa dobro, da, paraćinsko, da. Naš restoran uglavnom nudi nacionalnu kuhinju, s obzirom da je u blizini Grze jedno selo, da kažem staro selo Krivi Vir i daleko poznat krivovirski sir iz ovih predela i jagnje, mi nudimo deo tog, da kažem, asortimana, jagnjetinu kvalitetnu, ispod sača na više vrsta načina, to je spremanja, a čista reka i blizina jezera nam daju, da kažem, ovu čistu pastrmku i zbog toga je pastrmka i najtraženija i glavni specijalitet u našem restoranu. Hvala vam lepo na ovoj priči i nadam se da ćemo se još družiti. S obzirom na ovu lepotu ovdje koju smo vidjeli, sigurno je da ćemo se ovdje ipak vraćati. Pa, hvala vama što ste obišli nas, a sigurno ćete se vratiti s obzirom da mi imamo velike planove i, da kažem, dobru perspektivu za razvoj turizma u ovom kraju. Srećno. Hvala. Paraćinci pokazali danas na karnevalu. Je li vama bilo zabavno? Bili su veoma zabavni, da. Mi smo već ovdje par sati sigurno i dobila sam čak i ovaj poklon. Jel se vidi sidro? I bilo je stvarno veselo i baš su bili kreativni, jako. I bili su i pružili su na veliku podršku kad smo mi nastupali i čak smo pronašli par fenomenalnih vokala u publici. Pa pre svega su se deca pokazala kao sjajni izvođači na samom karnevalu. Ivan i ja smo s oduševljenjem gledali i maske koje su se pojavile ovdje. A naravno reakcija publike, ja se nadam da ste uspjeli da vidite. Mi stvarno volimo da se družimo sa decom i pevamo pesme za decu.
I evo, sve vreme smo ovde, sačekat ćemo i poslednju fotografiju i poslednji autogram i tek onda krenuti. Vaše pesme skoro jednako dobro znaju i vole kao i ove pesme koje su pisane za njih. Pa ja to sada vidim, naravno, ja sam dolazila ovde par puta sa bendom, nadam se da ćemo ponovo doći kad budemo pravili neku svirku ili koncert. A kad su deca u pitanju, ja sam uvek tu, ono, uvek mi je zanimljivo da idem i nikada ne odmijem takav poziv, stvarno. Negde smo Ivan i ja, valjda, poznate po malo onako drugačijim sadržajima nego što su to današnje pop rock produkcije sa čudnim tekstovima. Ja se nadam da smo mogle da se ovde lepo družimo i sa decom i sa njihovim roditeljima upravo sa mimo odabirom pesama. Mogla da putuješ negde po svojoj želji, gde bi otputovala? U Srbiju. Nigde dalje? Ovde je najlepše, jel?